Nastavimo dalje sa našom emisijom i poslušali ste pesmu Stefana Sretenovića. On je danas ovde sa nama u Grand magazinu, ali je tu i devojka čije stvarno promociju, ja ne znam ko nije ispratio njene najnovije pesme, toliku podršku ima i svojih kolega i koleginica i rekla bih da je novinar izuzetno već poštuju i cene i ja ću onako reći da je to dobar put kako za Stefana, tako i za Tatjanu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje te našli. Odmah sam te pitala da li je Tatjana ili Tatjana. Pa da, za šire mase je Tatjana, za uže je Tatjana. Znači ja sam šira mase. Da. Pa ne, mislim, evo tek smo se sad upoznale. Jeste, ali umetnički. Da, umetnički akcenat. Umetnički akcenat i bez je. Ajde prvo da samo prokomentarišemo pesmu koju smo čuli. Objavljena je pre mesec dana. Koliko sam pročitala komentare na YouTube-u, zaista su onako vrlo, vrlo pozitivni. Jesu. Si zadovoljan? Jesam, pa jesam. Stvarno sam prezadovoljan za tri ponedelje. Već smo prešli taj prvi milion. Što je bar meni kao i mojim kolegama kao taj prvi milion je presudan. Ako to pređe, valjda će ići i dalje. Tako da stvarno sam prezadovoljan i očekujem da u istom smeru i nastavi. Mnogo sam zadovoljna da ste baš vas dvoje ovde, zato što bih voljela malo da ovaj razgovor ide, da zapravo razgovaram sa vrsnim muzičarima, sa ljudima koji fantastično rade svoj posao i s kim god, kog god zapravo da sam pomenula, kažu ovi ljudi stvarno su odlični na terenu. Hvala. To je ipak jako, jako bitno, jer dosta ima ljudi koji snimaju pesme i tako dalje. Ne znamo da li je to pravi glas ili ne. Znamo da u studiju može sve da se promeni. I voljela bih zapravo da u tom pravcu ide ova priča. Kada govorimo o tebi, ti u Zvezdama Granda nekako su te komentarisali kao jednu zakopčanu, pa da čak da si onako devojka koja je zakopčana. Mislim, i meni često kažu da sam zakopčana do grla. Okej. Ali... To je okej ako se osjećaš udobno tako. Ako se osjećaš udobno. Da. Međutim, onda se nešto desilo sa tobom. Šta je to? Koji je to bio okidač zapravo da si ti promenila, bar iz moje perspektive, to ne znači da je istina, ali da si imala kao neki vid okidača i kao, e, okej, sada ću ja vama pokazati ko sam ja. Kad je sve to krenulo, kad sam ja došla u drugoj sezoni Grandovoj, odnosno Zvezda Granda, tad je bila prva sezona mentorstva i ja sam završila kod Karleuše. Ona je bila ta zapravo koja je, onako, mislim, dosta ona i bučna i ume svašta i da kaže i oštra je jako na jeziku. I ja sam, ono, sve vreme ćutala, mislim, ne smem ja da joj odgovorim, niti sam ja takva. Ja sam došla tu sa namerom da prođem svaki krug direktno, da potpišem ugovor, da se pokažem u najboljem svetlu, pre svega. I znala sam da ovaj posao neće trpeti mnoge stvari koje ja praktikujem, a to je upravo zakopčavanje, ono, do grla i ta neka zatvorenost, jer ovo je prosto, opet kažem, posao koji nije za te neke stvari. Mislim, možeš ti da si neko veliko ime, pa ono, baš me briga, uzet ću majicu, sako ili ne znam ni ja, ono, neku zatvorenu haljinu ili bilo šta. Mislim, prosto, da kažem da su ti Karleušini komentari bili jako... Korisni? Grubi, ali korisni. Koliko smatraš, Stefana, zapravo da je vama pevačima i lakše? Upravo zbog svega ovoga što je ona navela, a ima tu još dosta toga da se kaže. Kada posmatraš i slušaš svoje koleginice, kažeš nekad sebi, u sebi, jel? Kao, jo, dobro mi, ne moram time da se bavim. Kao kako sad izgledam, da li će im se svideti moja kombinacija, kakva mi je frizura, kakva mi je šminka, dekolte, noge, mislim, to je toliko opterećujuće zapravo. Pa dobro, mislim, do nekada svakako, svako njima to bitnije i dosta je izraženije kod žena, ali smatram da isto tako i pevači moraju da isprate taj svoj deo posla, da je i što se tiče i outfita i generalno samog izgleda i stava, tako da bar ja u mom slučaju volim da se pozabavim i tim delom, naročito kažem, eto, Tatjana ima te momente što se komentari sada je zakopčana, možda sam ja nekome, neko ako nosi previše odela, možda je previše otmen. Mislim da svako treba se baviti tim nekim stvarima, zato što je to deo našeg posla, sastavni deo našeg posla i bez toga se svako ne može. Da, da. Tako da mislim da je obavezno uz muziku da ide i taj deo. Je li istina da Peđa Medenica
ti je naplatio za kaver 280 dinara. Jeste, jeste. Pa to je zanimljiva priča da ja sam iz Smederevske Palanke rodom i kada sam bio klinac, da kažem tako, 18-19 godina nastupali smo zajedno u istom klubu, gde su pale meni ta ideja, tačno imam prijatelju meni da snimu kaver za jednu njegovu pesmu, koju on tada još uvijek nije ni snimio u studiju. Dobro. Nego sam čuo negde na svirci, ja sam pitao da li bih mogao, naravno, jer rekao, koliko bi to koštalo, kaže pa 280 dinara, zato što smo ga zeznuli da ne izađe na izlaz u Mladenovcu, nego u Velikoj Plani, to je ta razlika. Tako da ja sam dao 300, vratio mi je 20, čist račun duga ljubav. Tako da... Je potpuno nevjerovatna priča. Yes. Jel imaš ti neku tako interesantnu priču čija podrška ti onako neizmerno značila u tvojoj karijeri? Da li je to savet, da li je to nešto što je zaista si osjetila da je čistog srca i dobre namere? Da, stvarno, nekako kako sam došla ovde u Beograd, prošlo je onako malo vremena i mene igrom slučajeva posle Zvezda Granda Marija Šerifović pozvala da joj pevam rođendan. Od tog poziva se, odnosno od tog rođendana se svašta nešto promenilo i meni je nekako krenulo ono, na bolje što se posla tiče. Mnogo me ljudi čulo i ona se nekako pre svega jako prijateljski postavila i ja se trebalo vreme da se malo, da kažem, i otvori, da, mislim, ona je dosta, ono, zbog svog iskustva s ljudima, dosta je bilo onako i sve je bilo nekako formalno na početku, ali prijateljski. Mislim, dosta je bilo onako... blaga prema meni. Ne umem da objasnim. Stvarno se lepo ponašalo onako. Nije to isto kad gledate na Grandu, na primjer, dosta onako i odsečnija, možda je u nekim momentima i gruba, i se, ali prema meni baš onako sam videla kako se ponaša i nije to bilo uopšte ni grubo, ni ne znam nija kako bih nazvala to. Tako da kako je odmicalo vreme, ona je sve bila onako blaže i blaže i da kažem puštala da ju se približim i onda smo počeli da pričamo, čak mi je na useljenju bila, zvala se me na promociju, nije mogla zbog snimanja Granda. Prvu pesmu mi je predložila da bude na njenom kanalu za prvu pesmu, tako da mislim... To je velika stvar, da. To je velika podrška. Da, najveću podršku imam od nje. Od nje. Fantastična stvar. Da. I zapravo to je ono što stalno nekako pričamo o svakom poslu, koliko neko znači nam, nečije ono malo, mnogo nekome znači. Mislim, eto, i tebi se potpuno sve promenilo. Ja koliko pratim, koliko sam zapravo ispratila, što na Instagramu, što po svim mogućim ostalim društvenim mrežama, pa i u medijima, vidim da si jako zastupljena na većini proslava. I tvojih koleginica i svuda si. Pa da, sve više me nekako zovu i baš mi je nekako drago mi je zbog toga. Mislim, došla sam iz malog grada, godinama sam tamo bila, mislim, tamo sam odrasla i da kažem, u nekom mom najtežem periodu usred korone ja sam odlučila da napravim promenu, što uopšte nije mala stvar. I eto kako se namesti situacija, ništa nije to slučajno, ništa, ništa. Da ja završim kod najboljeg menadžera na svijetu, bukvalno. I veliki pozdrav inače za mog menadžera Leku i za Nenu. Tako da, tako se nešto namestilo lepo. Sad guram tu priču, ulažem u autorski rad, jer prosto to moraš kao pevač da ulažeš u sebe i da bude, što se kaže, najbolja verzija. Najbolja verzija sebe. A ti sa druge strane dosta imaš cover pesama. Zbog čega si procenio u tom trenutku da je to dobra odluka? Da li je deficit nekih kompozicija novih da ti se prosto ne dopadaju ili jednostavno šta? Pa kada sam počinjen generalno sa kaverima, to je već sad sledeće vojno će biti 10 godina od mog prvog kavera. Tada je to i nije toliko bilo zastupljeno kod nas. I ja sam video reakciju ljudi, kao neko je isto iz malog grada koji je došao, i video reakciju ljudi da se to njima dopalo, da sam na neki drugačiji način sam doveo neko, znači je otpevao pesmu ili aranžmanski promenio nešto što je već aktualni hit ili neka pesma za koju ljudi toliko možda ni ne znaju. I ostavio neki svoj trag u toj pesmi, ljudi da me se to dopalo, ja sam u tom smeru išao godinama dok nisam počeo da se bavim pesmama svojim i eto, sada nakon ove pesme bit će dosta novih i novih. Tako da, eto, to mi je bilo možda dobro uvertira da opipam teren i da vidim šta bi ljudima koji mene slušaju, šta bi im se najviše dopalo i da usmerim svoju karijeru u tom smeru, eto.
Tako da mi je bilo dobar, da kažem, taj prvi korak. Odličan korak zapravo za prepoznavanje, posebno tada pre 10 godina kada nije toliko bilo zastupljeno kao i sada kaveri i mislim da su i dozvole bile drugačije. Sada se poprilično naplaćuju kao nova pesma da se... Sada je bilo više od 280 dinara što je... Definitivno. Malo više. Porasla je i putarina. Tako da bi bilo dosta više. Kako vi, kako se vama čini sve ovo što je danas na tržištu muzike, sve ovo što se plasira? Dobro, svaka muzika ima svoju publiku i to je uvek tako i bilo i okej, to možemo tako diplomatski da govorimo do sutra, jel? Ali sve više ljudi zaista veruje da je odlična stvar baviti se pevanjem, pa i mojim poslom, pa vidimo da svako radi sve moguće poslove. Jel to vas onako nekad poljuljalo? Ne sada. Sad imate svoj neki put i sve to kako treba, ali u nekim ranijim godinama kada razmišljate, pa čoveče, malo i budeš prosto ogorčen, pa ja znam ovo da radim, zašto ja nemam prostor, ne samo u medijima, već i na mestima gde se peva i gde može čovek da živi od onoga što voli. Kako ćete ili ja? Pa, ajde ja ću prvo. Ajde. Ja ću prvo. U suštini, neka se svako kreće tamo gde mu odgovara. Meni, na primjer, stvarno, ono, bit ću kratka i jasna. Meni dok neko ne smeta i dok mi neko ne stane na put, ja ću gurati svoju priču. Ja sam inače stvarno, znači ovo nije kliše, ali ja sam stvarno sa svima dobra i svakom poštovanje i svakog cenim isto koliko i on mene. Ali što se tiče pevača, kvazi pevača, izvođača, bilo koga koje je na muzičkoj sceni, sve dok meni neko ne smeta, ja nemam ništa protiv. Slobodno snimajte šta god vam se snima. Mene tu uopšte ne remeti na svom putu, jer ja znam da sam ja na dobrom putu. Da li bio težak ili lak, vidjet ćemo moje. I to je to. Bukvalno to je to. Tu bih se složio. Mislim, moje neko šire mišljenje je kao da svaki izvođač ima svoju publiku i da nekako svakome treba pružiti ruku za ljude koje ti dovedeš na nastup. Kogod ima, mislim, ukusi su različiti, ajde sada da budemo diplomatski, da se izražavamo, ali opet kažem, svaka čast je čoveku koji, kažem, možda nije pevač, ali kako se to sad naziva, performer, ne znam. Trudi se. Dobro, ali kao, da, ajde, neće, trudi. Ali kao artist u tom svetu. Da, da. I svako dovuče određen broj ljudi i to nije mali broj ljudi, svako je za poštovanje, kažem, što tiče biznisa, posle svega toga. Pa to kao biznis plan fantastičan. Sad, opet, možda se, mislim, daleko od toga se provodi sueta u nama. Mislim, svako što kaže Tatjana gradi svoj neki put i bori se na svoj način i svi smo mi tu gde jesmo zato što godinama unazad se trudimo i pokušavamo da dobijemo, kažem, svojih 5 minuta. Tako da, što ona kaže, dok nas niko ne remeti, svako nam neće smeriti. Ako je probio šemu za show biznis, ako je uspeo u tom i ako mlati pare, po samu izvoli, druže. Da kaže koja je šema. Da, kao, javi, posavetuj, burazeru. Preko čega ne biste nikada prešli onako i zarad tog show biznisa i muzike i novca koji donosi sve to i javnost i žiži interesovanja? Imala sam ja razno razne ponude. Kog tipa? Pa neću reći sad baš kog tipa, ali da uprljam svoje obrazi tekako. Imala sam i neću da krijem to uopšte. Neću reći ni ko je normalno. Dobro. Mislim, tražiti nešto od deteta, tad sam u tom momentu imala 21 godinu ili 22, nebitno svakako, tražiti i zahtevati nešto od deteta koji ima 21 godinu, mislim da je apsolutno van pameti. I oni su, odnosno, on je mislio da ja nisam dovoljno namazana jer sam ja iz malog grada, jel te? Ja nisam iz Beograda, ja mislim nemam ništa protiv, ali kao nemojte ni podaštavati ljudi i misliti da nismo jer baš jesmo. Ali mislio je da može jedno dete da obrlati, ali nije uspeo u tome. I eto da kažem, to je najodvratnija ponuda koju sam mogla da dobijem. I opet kažem, nemam ja ništa od toga. Mislim, ne bojim se to da kažem uopšte. To je najodvratnija ponuda koju sam ja dobila. A za uzvrat, jel te, mislim,
nuđene su mi ono kule i gradovi, 200.000 eura albumi, ne znam ti nija šta, i spotovi, svašta nešto, samo zato što sam ja fina i kulturna devojka i zato što pevam kako pevam. Ponuda je bila seksualna konotacija? Da. Da, indirektno. Naravno, ja čitam između redova, pa znam. Jer, eto, to su neke stvari preko kojih ja nikad ne bih uradila. Nikad u životu. Da mi je poslednje. Pre bih radila u prodavnici za 20.000, 30 dinara, nego da radim takve stvari. Bravo. Bravo. Da. Hvala ti što si to rekla. Nema na čemu i ja verovatno nisam jedina. Da, ne, verovatno, nego sigurno. Sigurno nisi jedina koja je doživjela, ali malo koja hoće to da kaže. Da. Nemam ja uopšte. Pa i to se desilo, pa šta sad? Pa nije tvoja sramota. Nije moja sramota. Kako bi ti rekla? Nije tvoja sramota. Dobro, mislim, ja znam šta pametno si postupila, zrelo. Da, zrelo za devojku koja ima 20 godina svega. Mislim, da, to... Da. Hvala. Naravno. Preko čega ti ide bi? Pa ja nisam imao takvih ponuda, ali generalno što se tiče tih nekih stvari, mislim da nema ni para na ovom svetu, niti neku karijere, ni uspeha za koju bih žrtvovao svoj mir i neko vreme s porodicom i neke stvari koje nisam ja zapravo. Znači, mislim da meni je karijera i generalno taj posao usko povezan sa stvarima kod kuće, sa porodicom, prijateljima, tako da sve što bi konstantno remetilo moj mir mi ne bi odgovaralo. Tako da sve dok je ovako, dok ja uživam onome što radim i lepo se osjećam i prezentujem to i prenesem to na ljude koji me slušaju, ću ovaj posao raditi, nadam se da će to biti za uvijek. Bravo. Pomenula sam u samoj najavi tvoju promociju. Tog dana sam vodila Grand Paradu i dolazili su tvoje kolege i pitali su me da li sam čula tvoju pesmu. Ja ne preterujem ni ono televizijski, ja to ne činim. Nego zaista su mnogo ljudi pričalo o tvojoj pesmi. Ispratila sam naravno čemu i kome je reč. I sve pohvale na svemu tome. Vidim da imaš lepu konekciju sa kolegama. I koliko ti znači podrška i tvojih kolega? Pa, da kažem... Mislim, pretpostavljam da mnogo znači. Da. Mislim, meni to iskreno zbog posla najviše znači. Te večeri je stvarno bilo puno kolega, ja više nisam znala gde da ih smestim, ali stvarno je tako bilo, zato što ti konstantno radiš godinama sa tim ljudima. I kako da ne pozoveš, mislim, to je ono, kao ako pozovem njega, onda ću morati i nju da pozovem, jer kao radili smo svi zajedno, neću da ih odvajam. I eto da kažem, promocija je prošla odlično. Mi smo se zabavili, baš onako, ja sam inače slavila u 125. rođendan i to je kao prvo slavlje veliko koje sam ja napravila. Bravo. Da, i baš je bilo lepo, bio je Sloba Radanović, Vanja Mijatović, Oca Stefanović i tako dalje, sad Vanja Lakatoš, da ne nabrajemo, ono, bilo je baš dosta ljudi, ali Gore je Instagram. Bukvalno. Ja sam stvarno bila nekako srećna. Ja sam samo išla kroz lokal i vikala, ljudi, ja sam mnogo srećna. Ja sam sve ljude grlila i ljubila. Znači, ja kažem, samo još instrumente nisam i to je to. Znači, baš je bilo... Ja sam gledala, ne pratim te na Instagramu, nego čekaj da vidim šta je ovo, svi su tamo, da vidim šta se dešava. Da, bilo je stvarno lepo. Bravo, svaka čast. Hvala vam najljepše što ste bili u Grand magazinu. Radujem se da dođete malo uživo, da pevate, to obožavam sa muzičarima. Naša kuća je uvek tu za prave ljude. A za sam kraj slušamo tvoju pesmu, može, o kojoj smo toliko govorili. Hvala još jednom, uživajte.